Dobrodošli u još jednu epizodu olimpijskog podcasta. Imam zadovoljstvo da razgovaram sa momkom koji je naš najbolji plivač, vrlo skroman, on će verovatno da se suprotstavi ovom mom stavu, ali nekako ko je jednom ispratio olimpijske igre pažljivo ili recimo imao sreću da bude na olimpijskim igrama, zna da postoje dva sporta koji su bar malo veći od svih ostalih, atletika i plivanje. Naše plivanje trenutno, odnosno boje našeg plivanja trenutno, najuspešnije brani Andrej Barna. Zdravo, hvala ti puno što si tu. Zdravo, hvala vam na pozivu. Vremena previše nema, što znam. Je li ti to čast, opterećenje, kombinacija ta dva kad kažemo, a u plivanju imamo Barna? Prije mi, mislim, dobro, zato što ja sam dugo godina, mi smo stvarno imali vrhunske plivače kao što su Čaba, Čavke, Lenđer, Velimir Stepanović i ja sam nekako uvek tu bio u senci. Nije nikad bilo krivo, oni su bili mnogo uspešni od mene. Čak i sada oni neke rezultate koje su ostvarili, nisam još uvijek na tom nivou. Ali drago mi je sada nekako da se malo više i moje ime spominje, jeste da stvara malo pritisak, ali okej, ne smeta mi to. Misliš da to je deo porodične priče s obzirom da vas ima više koji se spominju u poslednje vreme? Pa da, eto i sad i brat je postao malo uspešniji u svom sportu, tako da verujem da roditeljima dosta drago da čuju to i da nas gledaju. E pa hajde da te vratim skroz to, skroz daleko. U tvom sportu mora da se krene jako rano i da se jako rano krene jako ozbiljno. Nekako se to, čini mi se, najviše i promenilo kada gledamo tok sporta kroz vreme. Nekada to kao sa 10 godina kreneš da plivaš, pa nije kasno sad sa 4, ako nisi pomalo utreniran, teško se stiže. Kako izgleda taj tvoj početak i kako ti izgleda sećanje na početak? Jeste, znači, moj početak je malo drugačiji. Ja sam pokušavao druge sportove, malo zanimljivije sportove. Lopta, na, jako sam volao loptu, pokušavao košarku, fudbal. Nije da sam bio loš, ali nisam se baš pronašao u tim sportima. Nisam imao neki potencijal. I onda rekao, sasvim slučajno, jedno leto, mislim, sam imao 9 godina, kao da probam na bazen. Ono leto išlo se na bazen i išli su svi u okolini, moji kumovi, prijatelji, bliski, svi su išli na bazene. I rekao, ajde da probam ja, imali Dudova šuma bila otvorena i malo počeo da plivuckam i zapravo mislio sam da se neću snaći u plivanju, jer ja sam se bojao da spustim glavu dole. Stalno sam bio kao vaterpolista. Znači, neka panika me hvatala kad sam god morao da spustim glavu u vodu, tako da nisam u početku mogao ni pravilno da plivam. Plivao kao vaterpolista s glavom gore, nisam znao kako da udaram nogama. Ali nekako sviđalo mi se jako društvo, stvarno je bila dobra ekipa i rekao, ajde, dosta ću, probat ću ovo malo duže. I čekaj, pored prsnog gde možeš bar lepo da izroniš i leđnog gde ti je glava koliko toliko gleda, ti izabereš discipline gde si sve vreme potakljena. Jeste, nažalost da. Kral je bila najpopularnija disciplina i dan danas svi plivaju kral, to se nekako prvo i nauči i to su, svi treneri su gurali taj kral i to sam ja tako nekako plivao s glavom gore, noge išle na sve strane. Ali nekako, rekao, super društvo je bilo tamo, rekao, ostaću plivaću. Bilo leto, bilo toplo, tako da i nekako sam onda ostao u tome. Izgurat ćeš pa kako bude. Izgurat ću, pa da. I onda su posle, mislim, s 12 godina su došli, pošto kao sam 9 godina sam počeo treniram i onda s 12 sam uspio dobrim prvi nacionalni rekord i onda posle toga sam rekao, ostaću ovom sportu. Kad već ide, a? Da, kad već ide, da. Kako je bila reakcija roditelja i kako se, jedna je podrška da dete počne da se bavi sportom, to svi roditelji žele da bude zdravo, da se socijalizuje, a onda kada dođemo u situaciju da dete ozbiljno počinje da se bavi sportom, da to predstavlja veliki komad vremena, da nekako malo ugrozi na neki način i školu. Kako ste se s tim izborili? Pa da, u početku nije plivanje više bilo onako, nije bilo neke preterane opterećenosti, više je bilo onako idem na bazen, uživam, družim se, plivam. I onda posle to nekog nacionalnog rekorda, kad sam bio mlađi pionir, ulazak u pionire, kadete, tad su počele malo ozbiljnije da se ulazi u reprezentaciju, da se ide na ta malo veća takmičenja za taj uzrast. I tu je onda počelo, tu onda mori, roditelji moraju jako puno da se žrtvuju, oni moraju stalno te voze na bazen, na takmičenja, hoće da gledaju, izlaze s posla, ovo ono, tako da tu je onda postaje, verujem u svakom drugom sportu, ista priča, postaje malo veće opterećenje na svakoga. Sa školom je uvek bilo okej, uspio sam da izgorem i jedno i drugo, nekako nisam imao neki prevelik problem, u Subotici sam išao u osnovnu školu gde sam imao super podršku od učitelja, nastavnika, posle u srednju ekonomsku školu s kojoj sam uspio da nekako sve obaveze rešim kako treba. Bilo je trenutak kad sam bio malo lošiji u školi, kad sam se fokusirao na plivanje, ali onda se završi sezona pa se malo više fokusiram ili između dva velika takmiče kad imam neki trenažni ciklus. Mogu da se posvetim školi. Najveći je problem to kada se ode na neke pripreme mjesec dana ili kada se ode neka malo veća takmičenja, tako po mjesec dana i onda se puno izostane iz škole, a ja nisam baš neko ko će na takmičenju sad izvedi knjigu. Bilo je takve dece, ja nisam takav lik da će da izvedi knjigu, da će da uči, nisam bio toliko savestan u to vreme, ali uspio sam uvijek nekako da se pronađem. I onda si uhvatio i sljedeću stepenicu školovanja koja je bila povezana i sa tim što su ti bili jednostavniji, bolji i kvalitetniji uslovi za trening. Tako je. Kao klinac sam čuo Milorad Čavić je plivao na Berkeleyu. Berkeley je najbolji univerzitet, Kalifornija Berkeley.
I onda sam nekako zacrtao kao, i uvijek sam gledao slike kako izgleda Kalifornija, koliko je prelepa, i onda sam nekako zacrtao sebi cilj, hoću da odem tamo. Nažalost, u to vrijeme nisam imao, iako sam bio dosta solidan kao junior, nisam imao dovoljne rezultate da odem na punu stipendiju na Berkeley. Berkeley je najprestižniji, što je akademski jako jak, plivanje su jedni, prvi, drugi uvek, i nisam uspio izbrati punu stipendiju tamo, i to su bili dosta veliki troškovi, da na trećem roditelje sam se odlučio za college koji mi se isto jako svidio, da sam na kraju završio Louisville. Oni su u to vrijeme bili top 10 u prvoj diviziji, poslije kad sam ja došao, pošto smo imali jako puno talentovanih stranaca, uspjeli smo da se izborimo na peto mjesto, tako da opet jedan od pet najjačih plivačkih univerziteta. Super mi je bilo, tamo sam, počeo sam, pošto sam išao u ekonomsku školu, počeo sam da studiram financije. I posle prvog semestra sam rekao, ne mogu ja ovo, pao jedan ispit, drugi već nekako mi nije išlo, rekao daj da se predstavim nešto drugo, onda smo tu imali neke ljude koji su nam pomagali oko školovanja, i tu sam odlučio, pričali kao šta me zanima, i odmah posle prvog semestra sam se prebacio na programiranje, te kompjuterske nauke. To sam na kraju završio, to mi se jako svidjelo, uspio sam da uskladim to uz plivanje, nije baš bilo idealno, zato što sam imao, predavanje su nekako bilo uvek malo kasnije, posle podne, tako da sam, dan mi je baš bio ono ispunjen, ustaje su 5.30 ujutru, 6 u vodi na jutarnjem treningu, posle toga imaš ono timski doručak ili nešto, predavanja, timski ručak, drugi trening, teretana, onda na predavanje. Tako da... Za izlaske ne ostane baš previše energije. Da, da, to vikendima se moglo malo više opustiti ako nismo imali putove na neka takmišljenja, ali mislim te 4 godine nekako ušao sam u taj ritam, taj ciklus, pa nisam primjećivo koliko je naporno. Nekako kad sam završio sve to, 2021. sam baš onako osjetio da mi je mnogo teško bilo. Onda dobro, kad je gotovo. Jeste, onda sam osjetio kroz šta sam prošao, i na svu sreću te 21. sam imao malo više pauze, imao sam samo jedno ili dva predavanja koje su mi ostala pred olimpijske igre, i tu sam mogao super da se oporavim i da se spremim za Tokio kako treba. Hajde, dok ne krenemo na priču o sportu, rezultatima i velikim takmičenjima, koliko je, u stvari, kako izgleda taj život sportiste na američkom koleđu i kasnije na univerzitetu? Gde su ti benefiti? Šta je to što ti oni negde nude, pružaju, ili na koji način ti koristiš svoj talent i upornost kada je sport u pitanju? Znači, ti koleđe, to je jako dobra priča za neke sportiste koji su nekako, kao što sam ja na nekom tom nivou, koji nisu sad recimo ovi neki popovici, ovi svetski rekorderi sa 18 godina, Michael Phelps i svi ti koji su osvajali već olimpijske medalje u tom uzrastu, nego neki koji su malo ispod toga i kojima se stvori mogućnost da im se pokrije cijelo školovanje, da su tamo u jednom sistemu koji te zadržava u tom sportu, pošto nekad ljudi završe, primjećivo sam ovdje u Srbiji, Evropi, završe srednje škole, dođe fakulteti, fakulteti nisu baš toliko, ne omogućuju tu neku fleksibilnost da se trenira i sport i da se slušaju predavanja, i onda tu ljudi, mislim, prioritizuju fakultet i neće da onda ostave sport. I to je malo meni uvijek bilo tužno da se tako rano, pošto ono, ljudska tela, mi se od te 18. do 22. godine, to još uvijek puno napredujemo, razvijamo se, i bilo bi grota ostaviti sport. I nekako ja mislim da je taj koleđ, em što si tamo na njihovom trošku 4 godine, dobiješ super diplomu, sad zavisi, ima nekih malo slabijih i nekih malo jačih akademskih fakulteta, ali sve u svemu, koji god da završiš, opet imaš diplomu, naći ćeš posao, Amerika ima solidno tržište, čak i da ne, u Evropi s američkom diplomom se možeš solidno snaći. I uđeš u taj neki sistem da imaš fizioterapeute, doktore, mnoštvo trenera, kondicionih, imaš nutricioniste i sve ti nekako prilagođeno. Na tebi je samo da učiš i da plivaš. Sve ostalo su oni rešili što se tiče problema. Tako da ja bi to stvarno ljudima koji su u mogućnosti to preporučio da se da odu tamo. I opet si tamo, deo si nekog tima. Puno nas sportista, pogotovo individualnim sportistima, smo sami sa trenerima. Nemamo neku ekipu da trenira. Negde imaju, ali uglavnom si sam. I ovo ti nekako, budeš deo tima, bude ti malo zanimljiviji, bude ti malo lakše. Kada si na nekom takmičenju, malo možda loši oplivaš, malo si tužniji si, opet tu ti je ekipa, tu si oni da te podignu, da se osjećaš bolje, družite se stalno. Stvarno, nas je bilo 60 na timu. 30 muškaraca, 30 žena. I ono, uvek ćeš imati neko da priča s nekim, stazi si s nekim, mnogo bude lakše za vrijeme treninga i takmičenja. Na taj NCAA je kompletan sistem, mislim, ceo taj sistem takmičenja univerziteta potpuno genijalan. Sa jedne strane, držite konstantno u tom tonusu takmičarskom, uvek je važno da si spreman, uvek je važno da si u formi, a ništa nije presudno, ništa nije pitanje života i smrti, čini mi se, mislim. Za njih malo i jeste, Amerikanci jako ozbiljno shvataju tu prvu diviziju, taj NCAA, zato što to je jako u Americi dobro. Plivanje ne toliko, na primjer, u košarci, taj March Madness, ta prva divizija, to je najprofitabilniji sportski događaj. Tako da, malo se osjeti to i u plivanju, tim malo manjim sportovima, da je taj, stvarno, ta prva divizija takmičenje, pošto stvarno to bude jako puno publike, televizije, on NBC, to svako prenosi. Osjeti se malo
napetost, pogotovo što vidiš nama strancima, da, mi ono gledamo svjetska prvenstva, evropska, olimpijske igre, šta god. Oni koji, nažalost, u Americi jako teško ući nacionalni tim. Tako da, oni koji nikad ne dođu do tog nekog nacionalnog tima, njima je ta... Savršena zamena. E, pa to, njima je to ono sve, oni se za to super spremaju i stvarno je dobro što je negde, imaš prvo konferencijska takmičenja u februaru, onda tencija je u martu i onda si nekako, tokom cijele sezone si u super formi, održavaš formu, spremaš se za to, pa posle onda tamo imaš leto da se spremiš za nas strance koji imamo ta neka evropska, svetska ili olimpijske igre. Sasvim, ja mislim da je dobar sistem, omogućava sve te stipendije, omogućava sve te uslove, tako da ja mislim da je to okej. Okay. Malo je problem što se plivaju tim jardama, što je dosta kratak, mali bazen i tu se baš puno fokusiraju ti podvodni, manje malo plivanje na vodi nego neki detalji, ali opet nekom plivaču kao ja koji sam odrastao, gde smo samo plivali veliki bazen, gde se nismo fokusirali na te detalje, nego ona stara mađarska škola plivanja samo udri, plivaj po 10 km, i onda kad sam došao na koleđ uspod neke tih detalje da naučim i da primnim u svom plivanju, to mi je nekako omogućilo da se popnem još jedan nivo. Pa jeste, silne stotinke odu na lošem okretu, odnosno dobiju se na dobrom, to je velika stvar naučiti. Kako se odnose prema tome što deo vas, ne samo ti, u jednom trenutku odlazi da se takmiči na velikim takmičenjima protiv američkih reprezentativaca, odnosno vi ste reprezenti nekih drugih zemalja, a radili ste do juče, svi ste bili jedan tim. Jeste, meni je iskreno jako drago kada vidim tako, bude mi lakše mnogo kada u call roomu pre tih velikih trka sretnem nekog školskog druga. E pa da, nekog s kim sam studirao, da li iz američkog tima, da li iz nekog drugog, pošto imamo puno stranaca, a teško otići na američki tim, tako da već su vjerojatno oće da ću sresti nekog iz drugih timova, ali imam jednog prijatelja koji je, ide na sva takmičenja na američkom timu, 200 Delfin pliva i uvek mi je drago kada vidim tako nekog. Jeste da mi je uvek draže da budem sa mojima, ovim iz reprezentacije prijateljima, ali kada oni plive neke druge discipline, onda sam tamo na sto kralu, call roomu, ne poznajem nikog. Meni, ja volim malo da pričam prije trke, da se opustim i onda tako sred nekog školskog prijatelja, bude mi jako drago da se ispričamo. Sad, kad stanemo iza bloka, to nema više pričati, onda konkurencija smo i gledamo da dobijem jedan drugo, ali prije trke i sve to između delova dobra je uživancija sredstva. Znači, nisi od onih što stave slušalice i deluju kao da nisu tu. Ne, ne, ja ne mogu to, meni bi to još više nabilo pritisak. Ja više ovako volim da ne razmišljam puno o trci dok ne izađem tamo pred blok, u call roomu volim tako da nađem neku da pričam s nekim. Ima nas uvijek tako par raspoloženih, ali ima tako nekih što nabiju slušalice, samo gledaju jednu tačku i full focus. Šta se desi kada staneš na blok i kada se približi, kada čekaš pištaljku koja znači da je sljedeći minut taj? Da, znaš kako, najbolje trke, mislim, koje sam imao, da se ni ne sjećam šta se desilo. Skroz sam onako, kako kaže... Proletelo, a? Da, nekako sam, nisam primijetio šta se dešava, samo sam se popao blok, krenuo ta zviždaljka ili taj signal i odjednom se završila trka. I ono, mislim, u trci osjećaš ti da plivaš i to sve, ali jednostavno ne možeš da se setiš nekih detalja i nisi... Vjerojatno zašto se ono isključiš, osjećaš se na tu neku mišićnu memoriju i samo odreš to što si htio. Zato što nekad kad previše razmišljamo, tu se zeznamo. Jedno sam imao situaciju nekom takmičenju, sam previše razmišljao o svom startu. Nekako su mi ruke mi se nisu osjećale dobro i bio sam jako zategnut. I onda kako sam skočio, ruke su mi se rastavili s tog nekog streamlina i tu sam jako veliki otpor vode na sebe nano kako sam ušao u vodu. I tako sam onda, mislim da je, treba malo da se razmišlja prije trke, ali ne sme previše da se razmišlja. Tako da je, kad izađu na blok nekako ono samo svoja staza, dva bazena tamo nazad i to je to. Znaš, broj zaveslaja, pratiš, brojiš... Na koleđu dok sam nameštavao tehniku i radio na tim nekim detaljima, onda smo jako puno brojali zaveslaja i pokušavali da nemaš imu prazno i tako da je neke sitnice, ali onda sada što sam stariji, što sam steko više iskustva, onda sam nekako naučio da znam otprilike koliko će imati zavesa, znam kada otprilike dolazi okret, kada je ulazak u cilj i to onda se ne fokusira više toliko na te stvari, ali kad sam bio mlađi smo baš brojali smo puno zavesa. Za vrijeme treninga brojiš, ali te nekako tuđi u glavi, onda u trci brojiš, ali mislim da ne bi trebao u trci da brojiš zavesa, nego jednostavno da se fokusiraš na tu trku, kontrolišaš koliko možeš i pliješ brzo. Koliko vidiš dok si u stazi? Ja, nažalost, puno vidim, puno gledam. Najidealnije bi bilo da se ne gleda uopšte neko drugi. Svoja trka je... Svoja trka je uvek najbolje, zato što ti ne znaš taj neko pored tebe koliko je spreman i ti sad... Ako znači, se ostališ... peti ili prvi u tom trenutku, naravno. Pa da. I ti ako se ostališ u njega, on nije u nekoj dobroj formi, onda malo tebe povuče sporije, pa ti otpliješ sporiju trku, a onda neka sledeća grupa bude brža, pa ne prođeš dalje u polufinale. Tako da uvek je najbolje nekako plivati svoju trku, fokusirati se na sebe. Nisam sad, ja gledam puno, ali opet pokušam da odradim svoju trku. I uvek imam sreće što sam nekako sam u tom miksu da će pored mene biti ili neki svetski rekord ili neki svetski prvak koji će čak mene da povuče, pa mi to mnogo pomogne. Jasno, da, pa mislim da postoji ništa teže. Čavić čini mi se došao, da li u Pekingu došao bez rezultata, pa je morao da pliva u nekoj ono nultoj grupi kvalifikacija.
Moguće da se s tog krali nešto tako. U Pekingu, ali to se recimo desi da vrhunski plivač nema rezultat te sezone i onda... Plivo neko slaboj grupi. Pakao, tu si bukvalno sam na treningu. Jeste. Eventualno zvoji su simpatičnih Afrikanaca, da, koji su samo tu da se ne osjećaš usamljeno. Kakve trke voliš? Trke u kojima se eksplodira na startu i svi najjače krenete ili taktičke? Kad sam bio mali, volao sam ono, kidanje od početka, samo veslanje rukama, što brže, borba, ta. Ali sada sve što sam, sada se malo i više menja plivanje. Pre se plivalo tako da ti sto kralo se kretalo jako brzo. Jer su to bili ti pravi sprinteri koji su plivali, ono, mišićavi veliki, kreće se jako, onda se tu malo pada pod kraj, pa ko će više da zagrize, ko će više da izdrži. Sada je to više postala kao neka taktička trka, zato što su puno plivača koji plivaju 200 kralu su prešli na 100 kralu, koji imaju jako dobar završetak i tu dobru drugu 50-icu i sve manje sprintera koji kreću jako. I sada se nekako pliva ta taktička trka gde se kontroliše prvih 50 i onda kreće borba na tih drugih 50 metara. I sada smo i mi malo pokušali da tempiramo na treningu, da se opet, zašto ipak je mnogo je teže psihički kada si ti jako puno ispred, onda ti drugi stižu. I onda sam sada, onda trenirali smo malo to da se više fokusiramo tu drugu 50-icu, da se što bolje vrati. Pošto ti kad kreneš da pucaš, ti onda baš jako pucaš i tu se jako velika brzina gubi. Sad ima one tehnologije toliko napredovali da mogu da se prate koliko se krećeš metar u sekundi i sve to. I mnogo je efikasnije da malo ubrzavaš više prvu 50-icu i onda ga zvekneš drugu, nego da krećeš da ga od početka. Na 50 kralu krećeš odmah od početka. Max, stotka je sad više postala tako malo. Da, tu nemaš šta se štedi, jel? Na 50 je... To je kidanje. Jeste da moraš biti pametan, možeš biti efikasan, ne možeš samo da mlatiš rukama, zašto nećeš se kačiti na vodu, nećeš povući maksimalan zaveslaj, ali ono pametno, ali što brže možeš. Više voliš 50? Kad sam bio mlađi, mi je baš bila, jače mi bila 50-ica od stotke. I onda sam nekako smo namislili tu tehniku, ta neka nova, nije sad nova tehnika, ali novija što se tiče uplivanja, mislim, taj galop se zove, to je nekako bacanje i dišeš na drugi i bacaš se nekako na jednu stranu. I to su počeli negde 2008. još da plivaju, možda čak i malo ranije, i tu smo nekako namislili smo tu tehniku, 2020. sam namislio tu tehniku i to mi je omogućilo da jako puno napredujem na stoci. A onda smo nekako zabacili smo 50-icu, jer na stoci sam baš znatno napredovao i kvalifikovao za olimpijske igre, imao sam super rezultat tamo. I nekako smo onda preusmjerili trenažni proces ka više stoci. To mi je ležalo. I onda sam sad, eto, ove godine sam na svjetskom prvenstvu prvi put da sam bez nekakvog treninga, nekog previše razmišljao sam, nekako mi je eksplodirala ta 50-ica. Tu sam uspio da plivam olimpijsku normu, da spustim znatno svoj rezultat i onda sad smo ušli malo u dilemu za šta se spremamo. Ali još uvijek je jača stotka, bitnija stotka, ali sad smo počeli malo da vidimo šta možemo, pošto moja tehnika je namijenjena za 100. Ja tom tehnikom plivam 50-icu, ali većina njih koji plivaju 50-icu imaju posebnu tehniku za 50-icu. I to je malo je brže od moje tehnike, onda mi sad pokušamo kako da tu moju tehniku približimo, da još uvek ostavimo da tehnika za 100, da što više približimo toj tehnici za 50. Pošto smo pokušavali da stvorimo tehniku za 50 i nije mi odgovarala. Nisam uspio da se toliko dobro kačim na vodu, brzao sam previše, prazan sam nekako bio u zaveslaju i onda smo sada nekako napravili tu kombinaciju pa ćemo da vidimo, imamo ovu sezonu da isprobamo kako će da prođe. Još jedna velika stvar koju je jako teško upakovati i pretpostavljam da većina ljudi nije svesna, ti odlaziš na 8 trka, odnosno odlaziš na kvalifikacije, polufinale i finale na 50 i 100 i na polufinale i finale štafete. Osam trka na oko je nekih 6,5 minuta, a u praksi je 5 dana tenzije, pakla. Da. Kako se s tim boriš? Kako postaviš u glavi da je ono što trenutno radiš najvažnije, ali da ipak znaš i da je ono sledeće najvažnije za 4 sata ili nekad se desi i za 40 minuta? Da, znači kako funkcioniše? Kad si mali, da, to su nekad i manje pauze i bliže su te trke. Sad je na svu sreću malo bolje, imaćeš uvek, ujutru ćeš imati kvalifikacije. Recimo, oko 10 ujutru su kvalifikacije. Uveče oko 6-7 će ti biti polufinale. I onda sutra dan uveče oko 6-7 su finale. To je okej, okay, da. Tako nije da Tokio. Imaš, da, Tokio je bio malo čudan raspored. Ali uglavnom će biti ovako, tako će slično biti u Parizu, možda malo kasnije će početi kvalifikacije, malo kasnije polufinala, finala. Ali uglavnom ćeš imati okej vreme, ali čak ti ako nisi dobro trenira. Ako nisi spremio tvoje telo da u jednom danu bude spremno na dva takva udarca, ti ćeš možda razvaliti ujutro kvalifikacijama, ali iako imaš toliko sati odmora, tebi se telo neće oporiti za polufinale. Zato što jednostavno nećeš izbaciti sve te laktate koje si stvorio u toj jutarnjoj trci. I onda je na trenizima jako bitno da treniraš tu neku laktatnu toleranciju, da bi tvoje telo naučilo kako i produkciju i laktatnu toleranciju, da bi tvoje telo naučilo kako da proizvede puno laktata i onda kako da ih očisti, da budeš spreman što više. I onda se radi tu neki jako naporni setovi koji te stvarno guraju ka maksimumu, pogotovo za tu stotku.
I mi smo napravili tako trenažni proces trenerija, pošto znamo da ćemo imati tri jake stotke za vrijeme jednog takmičenja. I onda smo napravili tako da ćemo tri puta nedeljno, utorak, četvrtak i subota će ne biti baš udarni treninzi, da ono naviknemo tijelo tri puta u toku jedne nedelje da se baš poline, da izdrži do kraja i da može da se oporavi isto između toga. I nekako smo napravili takav trenažni proces i stvarno mi je, rekao bih, na koleđu dok sam plivao, je bio malo drugačiji trenažni proces i nisam uspeo da povežem više dobrih trka. I od 2021. čak i 2021. na Evropskom sam imao jako dobru trku u kvalifikacijama, kvalifikovao za olimpijske igre i bio treći ili četvrti posle kvalifikacije i onda u polufinalu sam bio deveti, nisam ušao u finale. Jako sam puno pao zato što nije mi se tijelo oporavilo koliko je trebalo. I onda smo ukapili smo šta smo loše uradili i onda smo od te 2021. između Evropskog i Olimpijade baš tako trenirali da mogu što više trka da izražim. I onda sam na Olimpijadi uspio dobro u štafeti da plivam ujutru, to jest uveč u kvalifikacijama i ujutru u polufinalu da imam tri dobre trke. I posle toga sam uspio da nastavim taj niz još od tada i ispravili to što je trebalo na treninzima i sada uspijem da povežem više dobrih trka. Što je jako važno, mislim. Jasno, to je najbitnije, zašto ti sada se pokidaš, budeš prvi u kvalifikacijama, posle padeš možda na četvrti, peti u polufinalu, završiš u osmi kao finalu, nisi ništa uradio. Džabe, onaj sjajni rekord od juče ujutru, jasno. A reci mi, kako bi ti opisao olimpijske igre kao poseban? Imao si sreću, kvalitet, upornost, kako god to da definišemo, da odeš na sva velika takmičenja, i klinačka, odnosno juniorska, i seniorska, evropska, svetska. Na EF-u si bio, je li tako, ako ja ne grešim? Bio sam na evropskim igrama, u Baku. Šta je to toliko posebno kad su olimpijske igre? Šta je to toliko drugačije? Osjeti kao da je nešto u vazduhu, neka tenzija, osjeti se da su svi mnogo napeti na olimpijskim igrama, da je mnogo više znači. Zato što sad bit ćemo na tim nekim evropskim svetskim i tu smo u tom call roomu, recimo, pred veliku trku. I sada, mislim, osjeti se neka napetost, ali ok, nekako, ne osjetiš takvu temu, onda na olimpijskim igrama, zato što za plivanje olimpijade je sve. I spremaš se 4 godine za to takmičenje. Imaš makrocikluse koji traju 4 godine, ti baš bude sprem u tom trenutku na tom takmičenju. I stvarno se stvori se i neki jako veliki pritisak, napetost. Vidiš ljudi koji su često naspjeniti, neki plivači koji srećem ono, potpuno namršteni, nema ono, full fokus. U olimpijskom selu se gleda da se ne šeta puno, da bi se štedele noge. Baš se osjeti neka onako napetost, rekao, ovo je bitno, ovo je nekako sve. I mnogo je veća, recimo, kod plivanja kao sport, zato nekad i malo više volim košarku i fudbal. U plivanju imaš trku koja traje 47 sekundi. Ti u tih 47 sekundi, ti ako si jedan zaveslaj, malo na startu, ti se spremao 4 godine, tebi to sve ode. Ti si imao si loši start i možda ne pređeš u polufinale ili finale. Ili kao ja u Tokiju, nije mi baš najidealnije leg ulazak u cilj. Tu sam, ja sam bio u istoj skoro liniji sa Mađarem, on je imao malo bolji ulazak, on je prošao u finale, ja nisam. Ja sam i sa 9. mjestom bio zadovoljen u tom trenutku, jer nisam bio na nekom tom nivou. I sad ono, ti se spremao. Sad da sam bio neko ko je prethodno bio u finalu i ko je sad gađao na medalju, sad zbog ulaska u cilj nisam ušao u finale, bio bih baš razočaran. Tako da, jako se veliki pritisak stavlja na olimpijske igre. Ja mislim da sam u Tokiju plivao solidno, zato što nisam imao taj neki prevelik pritisak. Ja sam se jedva kvalifikovao prvo za te olimpijske igre, na tom evropskom, otišao sam tamo kao niko i ništa i ono bilo šta god da uradim će biti super. Onda prvo prođem u to polufinale, pa je onda bilo super, završim kao deveti, niko nije očekivao da će biti deveti, tako da nekako mi je baš opušteno bilo. I sada, ulazeći u ove olimpijske igre, se osjeti malo veći pritisak, ali nekako pokušavam da razmišljam da imam isti mentalitet koji sam imao u Tokiju, da nemam neka prevelika očekivanja, imam svoje ciljeve naravno, ali sad neću da zacrtam da mora biti to, nego jednostavno spremam se da odradim to što sam zacrtao, ali neću sad nešto da se previše neki preveliki pritisak stavljam na sebe. Dobro, 3 godine si iskusni, to je sigurno stavka koja ti pomaže da taj pritisak negde savladaš. Kako gledaš na to što si bio na najsterilnijim olimpijskim igrama u istoriji olimpijskih igara, a sada ideš na prave? Šta bi tu moglo da bude novo za tebe? Koliko ja imam utisak, prijaće ti to što će biti više žamora, više ambijenta nego što je bilo u prethodnom slučaju? Da, nažalost, te Tokije olimpijske igre su bile baš specifične. I sad, ono kad me ljudi pitaju, bio si na olimpijadi, kako je bilo, kakav je osjećaj, ne znam šta da kažem, mi smo izašli na ceremoniju otvaranja na prazan stadion gde su oni simulirali zvukove kao tapšanje, navijanje, gde bilo, nije bilo ljudi, onda mislim da je ta neka plivačka arena koja je primala 18-20 hiljada ljudi je bila skroz prazna. To je onako, čuje se onaj eko, kada neko kaže nešto, čuješ eko u daljini. Opet su nekako uspeli i sa svim tim, stvarno svaka im čast organizatorima, uspeli su da stvore neku atmosferu dobro. Ja to nisam, kad sam izlazio na trku, oni su malo zatamnili to gledalište, bilo je puno kamera, nekako svetla su bila svuda, pa nisi osjećao da je skroz prazno.
ali opet nije bio to taj doživljaj koje sam se nadao i zato će mi biti jako drago da nastavim u Parizu. Vidio sam već kako će izgledati taj objekat za plivanje i već se puno se promoviše, puno se priča, tako da bit će mnogo zanimljivije. Mislim da će biti mnogo sad i veća trema sa tim, jer ono, ti kad izlažiš pred prazan stadion nije to, nemaš neku tremu, ne čuje se, tiho je ono kad izlažiš pred puno ljudi. Naprimjer, 2015. sam išao na prvo svetsko seniorsko prvenstvo, vodili su me kao član štafete. Bio sam junior u to vrijeme, kao da se oprobam kao član štafete, da mi se da šansa. Sad mi izlazimo, a oni su stavili su bazen na fudbalskom stadionu gdje Kazan igra. I mi sad izlazimo ono, ne znam koliko hiljada ljudi, trese se sve, ja sad samo gledam ono da ne zapnem negde slučajno, gledam ono, sad sam zbunjen, gledam koliko ljudi to, da, ali osjećam onda više onako kako mi srce kuca jače i brže, tako da mislim da je dobro imati publiku i to neko navijanje. Sigurno da jeste, da, nema nikakve dileme, a reci mi šta je štafeta u tvojoj glavi? Štafeta je negde najzahtevnija, s obzirom na to šta sve mora da se sinhronizuje sam sa sobom, da se na 50 sinhronizuješ, pa je dosta posla vaš četvorica na 2x50 tek. Ali kako doživljavaš, rekao si da voliš taj osjećaj timskog, da voliš da negde pripadaš iako si u pojedinačnom sportu, kako onda štafeta funkcioniše? Meni je štafeta nešto najbolje. To je jako uzbudljivo, to je jako, jako je dobro osjećaj plivati štafetu i biti član štafete, pogotovo što i štafeta jako 4x100 kralj je skoro isto popularno koji 100 kralj, to svi gledaju, ono, tu se svi bore, tu se gleda ko ima najjači tim, ko ima 4 najjača plivača, tako da ja sam čak svoje najbolje vremena, moje najbolje vremena su oplivana sva u štafetama, jeste da tu imate leteći car koji te malo više ponese, ali ja sam čak mnogo brže plivam u tim štafetama nego individualnim. Nekako volim više da se dam za tim i mnogo više znači kad imam trojicu momaka s kojima sam jako dugo već u toj štafeti zajedno i ono znamo, svako zavisi jedno od drugog. Jako je zeznuta zbog tih izmena štafeta. Znači te izmene, to se radi... Molim te, objasni, kako ti pogađaš tu stotinku kada skačeš i kako to, znaš da je to taj trenutak kad je ovaj dotakao? To se jako puno vežba. To znači mora jako puno da se vežba. Mi smo na koleđu, smo svaki drugi dan vežbali izmene. Sa koleđ plivačima. I tu su Amerikanci su izmislili neki novi način kako da ti još više da ta izmena prednost, oni sad zaletom rade izmene. Mi smo ono kao klinci kad tim nekim juniorskim danima smo radili, ono samo se baciš u vodu, kada ovi uđe u cilj, ti se baciš u vodu. Amerikanci su tu postali jako napredni sa tim izmenama, oni su sve su snimali tačno kada ovo ulazi, kada ti treba da se kreće. Znači, tu je takva nauka da ti moraš da nekako uslediš se u njegov ritam. On posljednjih 10 metara, znači ja volim sebi da dajem neki ritam kako ide njegov zavest, ja se tako polako spuštam gore dole da bi znao na taj posljednji zavestaj kada on već ulazi u cilj, ja već moram da krećem. Jer onako je ušao, ti ako si njega vidio da on ušao u cilj, da ti još uvijek nisi skočio, ti izgubili si se kasnio. Ste puno vremena, jasno. Ti si izgubio puno vremena. Znači, ali ti moraš... kako taj rizik preskočiš da skočiš pre nego što on dotakao? Jednostavno moraš da veruješ. Znači ne možeš baš puno da razmišljaš. To se vežba, znači jako puno je na toj osobi koja ulazi u cilj, znači on ne smije ni slučajno da bude jako kratak ulazak, niti jako da klizi, on mora nekako da namesti dobar ulazak u cilj. Idealan, i o tome se isto i razmišlja, kada ulaziš i razmišlja da neko treba da skoči na tvoj ulazak, tako ne smiješ da zbrljaš ulazak u cilj, ja sam se par puta i zapucao, malo pa ovaj skoči ranije, zašto sam trebao da uđem na levu ruku, daleko mi je bilo, nisam uklizao, neko sam ušao pola desne, a ovaj već skočio na moju levu i gotovo diskvalifikacija. I to mi puno, evo sad, spremamo se kao reprezentacija, treniramo, vežbamo te izmene da bi što bili bolji u Parizu. I jednostavno moraš da veruješ. Znači, ja imam taj neki sistem, kad ja počnem uz njegov zavesaj zadnjih 10 metara da se kao nišem gore dole kako bi osjetio kada će taj posljednji da na taj krećem. I onda kad mu je posljednji zavesaj negde na gore na visini, znači kada mu je skroz ispružena ruka, ja tada krećem. Zato što to će otprilike biti tačno kada dođe s te visine na ulazak u cilj, tada sam ja već u vazduhu. Ozbiljna nauka. Jeste. I zapravo mi kao Srbija, čak i pošto par nas je u Americi, par je tu u Srbiji, par negde drugde, ne sastavimo se toliko često kao neke druge reprezentacije da vežbamo te izmene, ali opet smo među najboljima na takmičenju. Da li nas Bog pogleda, nekako uvek skočimo na tu neku stotinku, desetinku. Pa na takmičenjima samo i vežbate, jel? Pa imamo nekad i pripreme, sastavimo se i na pripremama i to ponekad, ali najviše na takmičenju vežbamo, dođemo nedelju dana prije početka, imamo neki mali kamp, tu vežbamo svaki dan i stvarno super nam se namesti uvek. Ono, da kusam udrao da nas ne ureknemo, ali do sad smo stvarno imali puno sreće s tim. Sjajno. Kada kažeš da je tvoja ova matična disciplina, u stvari ona za koju si bio, ako ja ne grešim, 7. olimpijac srpski u ovom ciklusu, 7. osoba koja je stvarila normu, je nešto što je najprestižnije u plivanju, gde je konkurencija daleko najveća i najozbiljnija, mada je ozbiljna svuda, ali ovaj, kako se sa konkurencijom nosiš, koliko ih pratiš, koliko znaš šta rade desetorica najboljih, kakvi su njihovi treninzi,
na čemu insistiraju, koliko vremena provedu na planini, u bazenu, kako se hrane. Da, to zahtjeva jako puno informacija. I sad, kad sam bio mlađi, sam stvarno jako puno se obazirao na te neke druge stvari, gledao kako drugi treniraju, šta drugi rade, ali to treba ja da primjenim. Previše sam razmišljao, previše sam nekako, što više gledam, to manje nekako verujem u sebe. I onda sam, sad kako sam stariji, pokušam da ne obaziram pažnju što oni rade, nego jednostavno da se fokusiram. Sad možeš ti uvek pokupiti neke dobre stvari od nekog drugog koji je malo bolji, možeš, ja sam svoju tehniku, na primjer, namestio tako da sam kopirao jednog američkog reprezentativca koji u to vreme bio drugi najbrži na 100 crawl i meni se sviđala ta njegova jako tehnika da je leva ruka savijena, a desna skroz ispružena. I onda ti kad ješ na desnu stranu, ta ispružena ruka omogućava da se mnogo bolje baciš i da zahvatiš mnogo dalje vodu nego da su ti obe ruke savijene, da je kao pravilno plivanje, ali onda neki plivaju sa skroz ispruženim rukama. Kako držiš pravac? Kako? Kako držiš pravac? Kako misliš kako držim pravac? Pa nekako što si simetričniji, to si lakše u liniji sve vreme. Jest, pa da, zato, na primjer, meni je, jeste leva nekako kao polusavijena i onda kad leva ulazi u vodu, desna mi ide skroz, desno se bacam, ali čekam levom tu, pa to omogućim da sam, kada dolazi ovo voda, onda podlačim i tako sam onda opet u liniji. Zašto čekam jednom rukom, čekam drugu ruku i tako ostajem u liniji. Znači, kao kormilo ti je jedna ruka u tom trenutku. Jeste, jeste, da. Tako da više ta desna se nekako baca, ta leva više služi da se namestim bolje. Ali nekako ta taktika mi je najviše prijela. Kao mali sam plivao ispruženim rukama i mogu sam da izdržim, ali što sam stariji bio, malo više mišićne mase nabio, ta ispruženim rukama tehnika me ubijala. Nikad nisam mogao da završim tako kako sam trebao. A onda skroz savijenih rukama se nisam osjećao da sam prenosio snagu koju imam u vodu. I onda sam tu nekako našao nešto između što mi jako odgovaralo i sad primećujem da i pored mene ima i drugih plivača koji tako plivaju i sasvim je onako dobra tehnika za vrhunskih 100 metara kraja. Nisi lošo izabrao, jel? Da. I tako da to, što se tiče tehnike, sam uspio da kopiram od nekoga, ali onda sad da razmišljam ko ide na pripremama, ko šta radi, to bi me, mislim, sputavalo s onoga što ja pokušam da postignem. Ipak ja kada se pojavim iza bloka, ne bi trebao da gledam druge, ja ne mogu da utičem šta će oni durati. Ja moram da dam svoj maksimum, da opljam što bolju trku, ja mogu sve detalje da ubodem start, da ubodem okret, izlazak iz starta, izlazak iz okreta, ulazak u cilj, svaki zavisno da bude efikasan. Tako da se, kad bi se previše obazirao na druge, mislim da bi malo sputavalo to. Reci mi, hrana kao stavka, s obzirom na činjenicu da to koliko ti energije potrošiš dnevno na treninzima, možeš da uneseš u sebe, pretpostavljam, sve proteine ovog sveta i potrošit ćeš ih. Kako se uzdržavaš? Ja ne mogu da zamislim kakva je glad posle dvočasovnog plivačkog treninga. I koliko je važna ta stavka da si u pola kilograma stalno svojih takozvanih? Jako je bitna hrana, znači ishrana je jako bitna. Ja sad, pre koleđa, dok sam bio živo u Subotici, tu u Srbiji, ja sam pod maminom kuhinjom bio, sve bilo... Bačka je to, ne vredi. To, super je hrana, sve lako, ono, mlaci, brz metabolizam, možda pojedeš šta hoćeš, bit ćeš mršav, puno treniraš, sve super. Ja sam volio Nutellu, na primjer, na kašiku uzmem, jedem Nutellu stalno, i to mi je jako prijalo, ono, unosio puno šećera. I onda kad sam postao malo stariji, otišao na koleđ i tu sad, ja sad smo imali nutricionistu, ali opet ja sad nemam tu roditelja, nemam niko da me nagradi, ja živim sam, ja odem do radnje, kupim neke slatkiše, kupim neke čipseve, ovo ono, i onda ja primećujem ono, kraj prve godine, ja sam ono, malo lice deblje, malo tu sa strane se stvorilo i rekao, ne može ovo ovako. I onda za vrijeme koleđa, pošto baš si u tom nekom napornom ritmu, ono, treniraš, škola, ovo ono, nekako ne razmišljaš puno o hrani, nego zgrabiš šta ti je blizu. Iako mi imamo te menze, ali malo su bile dalje te sportske menze, pa onda ja na kampusu nađem neki fast food, nešto pojedem i primjećivao sam da gojim se, ne prijam i to. I tek kad sam završio koleđ, sam uspeo full onako da se fokusiram sam, kuvam sve, spremam obroke u nedelju, provedem da bi spremio za ponedeljak, utorak, sredu, ono, piletina, pirinač, povrće neko. Imam neki plan i ono, mnogo sam ostio, mnogo više mogu da zadržim svoju kilažu, ne variram puno u toku trenačnih ciklusa, bolje se osjećam, nekako više energije, nego stvarno sam se katastrofa, sam se hranio kad sam otišao na koleđ. Da, vidiš još jedno dragoceno iskustvo koje si tamo pokupio. Yes. Koliko misliš da je rok trajanja u tvom sportu produžen sa jedne strane silnim metodima rekuperacije, oporavka, naukom koja to prati, s druge strane skraćen tom eksplozijom i jurnjavom za što boljim rezultatom od 18. Gde je na toj vagi trenutno situacija? Imamo to što si pomenuo, si 18-godišnjeg svetskog rekordera u prestižnoj disciplini. Gotovo neverovatna stvar. Jeste. Mnogo je sad mlađih koji se pojavljuju na tu veliku svetsku scenu. Sad, šta oni tačno rade, ne znam da su toliko napredni. Nego što ne jedu mi... u telu, a? Da, u telu vratno ne jedu, ali šta toliko rade da su toliko napredni nego što smo mi, ovi juniori, bili njihovi godina.
to sad stvarno ne znam, da li se počinje mnogo ranije sa tim ozbiljnim specifičnim treninzima, nemam pojma, samo znam da je plivanje dosta opasno za ramena, jako opasno za ramena. I sad mi često plivamo i s onim lopaticama da bi se stvorila ta neka jača, otpor, jasno, da. Da bi se stvorila, da se ojačaju ti mišići, viš zašto je lopatica mnogo veća površina, povlačiš više vode, jačaju se ti neki mišići, ali tu se jako lako i povređuje. I kod plivanja je zeznuto zato što i mi sprinteri, mi radimo dosta ozbiljniju teretanu nego neki recimo dugoprogaši koji se više fokusiraju na više plivanja, neka mobilnost van bazena, ali ne neke sad ono da ti radiš bench sa 120 kila, čučen 150, 160 kila, one Olympic ove power clean, snatch i sve to. I to su dosta ono zahtjevne vežbe, teške za ramena, za cijelo tijelo i moraš se jako paziti puno povreda. Pogotovo što nama, mi smo jako dugo u vodi, omekšaju nam ti neki zglobovi, kosti, mišići su mekši, tako da uvek se teretani se moraš baš puno paziti. Ne smiješ previše ni da plivaš, mislim, tijelo će ti povredit će slako, ramena će zeznuti, puno ljudi zezni leđa, plivanja puno delfina, tako da da bi bio trajan u ovom sportu, moraš baš stvarno ramena puno da paziš i moraš baš pravilnu tehniku što se tiče i plivanja i teretane da imaš, da se ne povređiv. Ja sam imao, zbog loše tehnike, sam puno puta rame zeznuo bio. Tako da onda sad, još uvek nekad mi se upali, imamo neke ono, manje povrede koje nisu stvarno kritične, ali i puno prijatelja sam imao koji su dugo plivali sa lošom tehnikom i stvorili su povrede. Koji dan danas vuku, posle, nakon što su se penzionisali. Kako mi tebe da tretiramo? Ti si vrlo mlad čovjek, ali si dovoljno dugo uspješan u svom sportu da sad već tu postoji onako lep CV. Gde vidiš sebe u budućnosti? Posle Tokija i u vreme Tokija, čini mi se, si najviše krizirao i tu si bio najnesigurniji u svoju plivačku budućnost. Takav je bar utisak po onome što si tada govorio. Da. Sada deluje značajno mirnije, iako su prošle 3 godine. Kako vidiš naredni neki period? Znaš, završio sam bio koleđ 21. Počeo sam kao internista, radim u jednoj velikoj firmi u Americi i imao sam pomisao zašto u Americi je dosta normalno. Jako puno ljudi završi koleđ i jednostavno gotovi su s plivanjem, napune 22, 23 godine, koliko god. Gotovi su sa sportom, zato što jako je teško. Plivanje je sport koji nije monetarno, ne doprinosi monetarno kao što neki drugi sport. Zato što je ti ako si neki, moraš imati medalje sa svjetskih olimpijskih igara i to sve da bi ti baš bio živao kao neki futbaleri, košarkaši i tako to. I, nažalost, ako si neka sredina koji si tu, ono, boriš se da budeš iznad, nisi baš tu, finale si, ali nisi medalja tu, onda živiš ti solidno dok se baviš tim sportom, ali nije sad da možda ostaviš sa strane nešto, tako to. I onda sam razmišljao, ako mi se ukaže dobra prilika za posao, sa solidnom platom, i ostvario sam što ste otišao sam na olimpijski igri, ispunio sam svoj cilj, nekako nisam imao neko preveliko opterećenje da nastavim da plivam. Ali onda kad sam otplivao sam te olimpijske igre, vidio sam da sam 9. U međuvremenu sam dobio i finansijsku podršku od komiteta, saveza, države. Tu je omogućilo mi da ostanem još duže u sportu, ali onda je bilo na meni da li ja još imam neku želju. Jer ako ajde bio sam 9. Nisu bile to neke prave olimpijske igre. Mislim, bile su olimpijske igre, ali nije bila taj neki pravi osjećaj. Rekao, ajde do Pariza da se full fokusiram, da se maksimalno posvetim. Nisam više student, nisam u školi. Imam vreme, znači da se skroz posvetim, da idem na pripreme, da imam kondicionog trenera posebno, sve ovo što sam imao na koleđu uslova, sad radim ja na jedan sa trenerima, da šta meni odgovara. I to sam nastavio posle Tokija i eto, malo sam, i 2022. je bila solidna godina, 2023. sam malo imao poteškoće nekih i onda sam tu, zato što je moj trener 2022. s kojim sam ja imao jako puno uspeha iz olimpijske igre, otišao na drugi univerzitet da bude trener. I tu sam ja morao da se vratim kod jednog trenera na koleđu koji meni baš nije najviše odgovarao i onda te 2023. je bila malo manje uspešna godina i onda sam tu počeo da razmišljam šta će biti sa Parizom, da li vredi ovo, da li nastavljati. I onda sam u međuvremenu počeo ponovno da sarađujem sa tim trenerom, malo virtualno, malo meni šalje neki program, malo sam ja tamo kod njega, sad sam bio 2-3 mjeseca tamo bio na pripremama, svjetsko prvenstvo sam super odradio, 6. što mi je najbolji ikad rezultat i super se osjećam za olimpijske igre i za ovu sezonu, tako što sam radio sa njim i imao super uslove da se spremim kako treba. Sjajno, kaži mi, znam da pratiš sport izuzetno, kako vidiš plivanje kod nas i taj neki budući talas, Justin, pretpostavljam predvodnik, ali misliš li da oni mogu u stopama, ajde da krenemo od Čavića, Čabe, Silađija, Lenđera, momaka Velje, kasnije, da. Sada tebe, jel imamo sledeću tu generaciju i ako je imamo, a nije toliko cela i dobra, šta bi trebalo uraditi da bude? Ja sam uvijek mislio, mislim, Srbija je stvarno zemlja sporta. Mi imamo toliko talentovne dece, to je nevjerovatno. Ja kad sam odrastao, ja sam, znači,
ono, kad si dugo u sportu, možda primetiš kad je neko malo više talentovani, neko malo manje. Ja sam primetio parnji koji su bili i više talentovani od mene, ali jednostavno nisu imali uslove. Bili su iz manjih mesta koji nisu imali olimpijske bazene, nisu možda imali toliko jake trenere, nisu možda im falile neke dodatne opreme i tako da. Ja mislim da što se tiče dece, da mi imamo stvarno jako talentovane deca, eto ti klinci što dolaze, što su, mislim, oni su neki od po 2 metra, to je takva prednost u prirodi, ja kad bi bio malo više, ja mislim da bi to bila ogromna prednost, nažalost nisam, ali ima puno, puno jako talentovane dece, sad je, tu je sve na trenerima, da se što, da vidiš da nekako treneri pokušavaju da pokupe znanje od ovih država koji su trenutno malo uspešniji od nas, recimo Amerika, Australija, šta oni tamo sprinteri radili, dugo progašili, to da se možda malo više pozabave tim nekim kondicionim trenerima, da li to nešto, kondicionim trenerima, da li tu nešto malo fali. Što se tiče talenta, mislim da imamo sve što treba, sad tu je na toj deci da se uloži u njih, da se stvarno stvore dobri uslovi za njih, da oni imaju pristup 50-metarskim bazenima tokom cijele godine, da imaju pristup super teretanama, da imaju dobre startne blokove, da mogu da vežbaju startovite neke sitnice. Tako da ako se to sve omogući, mislim da će Srbija u budućnosti imati jako dobar plivački sastav. Ostali sportovi, šta pratiš i šta voliš osim ABA 2 lige, koju si verovatno morao da pratiš do poslednje? Primoran sam da pratim košarku, košarka je uvek od nas na TV-u. Ajde da kažemo, tvoj brat je, jeste, moj brat sa je Spartakom Filip. Ušao u ABA 1 ligu ovog proleća. Jeste, da, on je košarkaš i kapiten Spartaka, koji je ove godine imao fenomenalnu sezonu i ušli su, plasirali su u ABA ligu, tako da mala ekipa iz Subotice koja, ja mislim da igrala drugu srpsku ligu, do pre par godina su bili ni u KLS-u, su sada ABA 1 liga, meni je to jako drago, jako volim Suboticu, jako volim naš sport, drago mi da se konačno u Subotici i to košarka meni je iskreno omiljen sport. To da sam mogao da biram kad sam bio mlađi između plivanja i košarke, to je da sam bio možda malo viši, malo bolju koordinaciju oka i šake, što kažu, verovatno bi se bavio košarkom. Ili da je Filip otišao na bazen, možda bi to bilo u stvari. Da, on je preko 2 metra, tako da ima i te predispozicije. Stvarno volim da gledam košarku i volim što je naš klub ušao u ABA 1 ligu, što će se sad u sledećeg godina takmičiti sa ekipom kao što su Partizan, Zvezda, Borac, Mega FNP i svi ti naši najbolji timovi. Tako da jako mi je drago za to i pogotovo što je on bio i proglašen MVP te ABA 2 lige, tako da konačno se i njegovo vreme, da sad je konačno njegovo vreme u sportu. I sad se malo više u porodici o njemu priča, što je, a i drago mi je iskreno jako, tako da on je nekako, ne vrujem da se ikad osjeća kod je u moje esenciji, on je ugurao svoje, ali nekako se kad ono, nađu prijatelji kako Andrej, kako plivanje, kako Amerika, ovo ona... A jeste, imate i ovog drugog. A imamo i ovog drugog, što je 2 metra, što je uskoz vrata da prođe. I evo, konačno sad je o njemu da se stalno priča i jako mi je drago za to. Odlično, kako ćeš da ispratiš, koliko ćeš moći da vidiš košarke na olimpijskim igrama? Imaćemo mušku, žensku reprezentaciju i 3x3, odnosno 3x3 basket. Gledat ću što više mogu da ispratim. Stvarno, jako volim da gledam košarku. Kod sam u Americi, stalno pratim NBA i volim da gledam gde god igraju naši igrači. Pogotovo Denver, samo što oni ima malo... Ima tog sveta iz Bačke još, jel? Tako, ima nas više. Ispratit ću koliko god budemo. U Tokiju nam nisu dozvolili da gledamo druge sportove zbog korone i sve te, cijele te situacije. Sada ću, sigurno će biti ići da gledamo košar kad budu igrali naši. Zbog još očekujemo neki rezultat. Sad ja znam da to u sportu uvek nezgodno nekome dodatni ono džak na leđa, pa kao idi tamo osvoji medalju, ali čemu se recimo nadaš ili gde veruješ da smo još sila? Pa ja mislim, mi smo sila košarka, baš smo sila u košarka, tu se već priča da će ono Srbija Amerika da će se boriti, sad ne želim ja ništa da previše pričam tu, ali jako ih volio da vidim košarku, kako će oni da nastupe, volio bi Noleta na tenisu, tu smo sila, mislim, imamo najboljih tenisera svih vremena, tako da tu smo sigurno sila, u atletici smo postali, sad imamo 2 nove mlade devojke koje su na vrhu Evrope, imamo Ivanu Španović koja će da gađa na najviše odličje. Tu, znači, strelci su nam uvek dobri, vaterpolisti su nam uvek dobri, tu će se očekivati medalje. Mislim da ove sad olimpijske igre u Parizu će stvarno biti jedne super olimpijske igre za naš tim. Koliko veruješ u to da možeš i ti da to super učiniš, bar ovoliko, većim? Ja sam nekako sebi za cilj zacrtao to finale. I tu bi volao da plivam u tom finalu. I sad ti kad si u tom finalu, tu svašta može da se desi. Tu su osvajali medalje ljudi za koje pre nikad niko nije čuo. Čak i na 100 metara kral koja je toliko kompetitivna disciplina. Imali smo u 2016. u Riju je srebro svoj Belgijanac, Peter Timmers, koji pre toga nije nijednu medalju osvojio. Tako da bitno je biti u toj finalnoj trci i onda tu svašta može da se dogodi. Tako da to je meni cilj, da uđem u tih top 8 i tu da ide borba za što veće odličije. Kada pomisliš na otvaranje, na početak, na prve dane u Parizu, jel zatreperiš ili si miran?
Još uvijek sam miran. Mislim da sam još uvijek miran zato što imaš malo vremena, ali što bliže to bude dolazilo, bit ću sve malo više nervozniji. Ali taj, to otvaranje, tome se jako radujem. Čuo sam neke priče kako će to sve da izgleda u Parizu. Kažu, neviđeno, da. Da, kako će se tim onim nekim gondolama ići kroz reku, kako te stizati do stadiona. To bi baš volio da vidim, pošto i čujem to, mislim, gledao sam ja neke otvaranje svega, uvijek gledao na televiziji, koliko ono mnoštvo ljudi sa strane maše sportistima, prolazi se kroz sve to, izlazi se na ogroman stadion, pun ljudi, ideš sa svojim timom, maše se zastava, tako da volio bi da stvarno bude tako kako i opisuju svi da će biti u Parizu. Šta je bila neka tvoja poruka klincima koji recimo ovo gledaju i koji kao i ti nekada maštaju da odu na neko veliko takmičenje? Pretpostavljam da to nije baš slika olimpijskih igara se brzo javila, ali verovatno jeste bila i to želja od malih nogu. Šta da ih vozi, šta da ih gura kada je teško, kada boli, kada su izgubili, kada nisu ostvarili rezultat kako su želeli, kada je trener bio neprijatan, kada roditelji nemaju razumevanja? Svako od nas, svi sportisti, svi smo imali loše trenutke. Svi smo bili negdje na dnu, svi smo bili depresivni, svi smo htjeli da odustanemo od sporta, imali smo loše treninge, loše takmičenje, spremali se za jedno takmičenje cijele godine, imali loše takmičenje, ali mislim ti stvarno koji su bili najbolji, to su ljudi koji jednostavno nisu odustali, koji su nastavili da veruju u to što radi, bitno jako verovati, jer ti kada treniraš, ono samo radiš neki trening ili sam, ali ne veruješ u to, nikad neš dati svoj maksimum. Jednostavno neš biti potpuno spreman za takmičenje. Bitno je stvarno da si motivisan, da uvek ostaješ motivisan. Imaćeš, svi imaju loše, svi imaju dobre trenutke. Bitno je da u tim dobrim trenutcima opet ne budeš skroz na nebu, nego jednostavno da znaš, ok, ovo je bilo super, šta još mogu da naučim, kako da budem još bolji. Ili kada si bio loš, ok, bio sam loš, ne treba sad pasti neku depresiju i sad gotovo, neću više da plijem, neću više da igram košarku, neću više. Nego jednostavno šta mogu da naučim to, kako da budem bolji. Bitno je vratiti se na trening, posle neke loše trke, posle loše utakmice i nastaviti vjerovati u to što radiš i nastaviti to raditi do maksimuma. Zato što jednostavno, mislim, ljudsko tijelo je čas se osjeća dobro, čas se osjeća loše. Ti možda budeš super spreman, odeš na dan trke, se osjećaš loše ili si se razbolio ili nešto i ne otpleš dobru trku. I sad ne možeš sad tu sebe da kriviš, jednostavno to je bilo van tvojih, ne možeš da utičeš na to, nešto se desilo, nisi dobro otpleo. Ok, vratiš se, treniraš, ima neko sljedeće takmičenje koje će doći. Jednostavno, mislim da samo ne treba odustati, treba gurati. I druga stvar koja je kada si posvećen sportu na način na koji si ti posvećen, jesi negde preboleo, prežalio te neke 18. rođendane na koje nisi otišao, neke žurke koje si morao da promašiš jer je ujutru su bile kvalifikacije ili si bio negde na pripremama? Puno toga se propušta u sportu. U profesionalnom sportu se jako puno toga propušta. Čak i i kad si klinac moraš da ideš i ti si već u nekim selekcijama 14-15 godina, kad se drugi igraju neke igrice, skupljaju se da igraju neke druge sportove, tebi traje sezona, tebi je rizično da odeš da igraš tenis. Naprimjer, ja jako volim da igram tenis u slobodno vrijeme, ali meni to je rizično zbog ramena, zašto često povređujem rame i sad još tenis, tako da... Samo ti to fali, ja. Samo mi još to fali, da. I onda izlaženje s društvom i tako to. Može se, naravno, nijedna sezona, ne vjerujem da ikom sport traje cijele godine, tako da nađeš taj neki period kad ti je gotova sezona, kada možeš malo da se oporaviš, kad imaš tu neku pauzu, ti nekih mjesec dana ako uspješ da izguraš oko godine i tu se onda malo preživiš, odeš na more, odeš nego da odmoriš, izlaziš s društvom i teško je za vrijeme sezone, pošto, na primjer, i plivanje, to sezonom počinje pripremni period u septembru i traje skroz, eto, u avgustu sam olimpijski igra, tako da tu baš nemamo jako puno prostora i nađe se onda neki praznici, okupljanje neka, sve je okej ako se radi o nekom onako ograničenom nivou. Sad nije ništa, ne možeš ništa pretjerano da radiš, ali možeš ti svaki drugi, treći vikend može malo da izađeš, da se provedeš sa društvom ili da odete negde, kad imaš slobodan vikend, imaš takmiče, odete na rafting, odete nečim drugim se bavite, sve dok je umereno je okej. Ja ti želim da budeš tako nasmejan i u Parizu, da budeš zdrav do Pariza i u Parizu, pa i kasnije, ali ajde sad je ovo najvažnije, i da onda sljedeći put pričamo sa finalistom olimpijskih igara koji završi kao šta nam Bog da, može tako, a? Može, da govore, da. Hvala ti puno na vremenu i na osmijeku i na poruci koju šalješ ovim ljudima koji gledaju. Super, hvala vama. I vama hvala na pažnji i nema sumnje da ste imali priliku da vidite kako izgleda zdrav, mlad, uspješan čovjek, Andri Barna.